novim tehnologijama je potpuno nepotrebno. Hoćemo da nas pitate, znači građani Niša, odnosno konkretno, znači po opštinama, Palilula imaće svoju direktnu demokratiju, pa će ona raditi ono što ona misli da je dobro za njih i njenih građani i neće morati da pita ni grad Niš, ni da pita Beograd. To je ta funkcionalna decentralizacija. Šta to znači? Ako se 100 evra stvori u Nišu, onda 75 evra mora da ostane u Nišu, a 25 evra mora da ode u Beograd za zajedničke potrebe odbrane države i vođenje računa. Kada oni koji stvaraju novac odlučuju o tom novcu, onda je to potpuno druga priča. To se odnosi na privredu. Ako ti uzmeš 60% od privrede, a onda subvencijama daješ strancima da oni otvaraju radna mesta, a oni u stvari to drže godinu dana pa ukradu po 10, 15, 20 miliona evra pa to sve zatvori, to su sve modeli koji su propali. Čeka nas, građani Srbije treba da znaju, svaki dan ovog nesrećnika na vlasti da je sve veći su minusi i deficiti. Znači, ako on ostane još ovu godinu, neće biti ni plata ni penzija, EPS će preći u ruke stranaca, Niš će potpuno uništiti i onda ide potpuna anarhija, ludilo i oni koji Srbiji ne žele dobro, oni će to gledati da iskoriste stvarajući veliku Albaniju, jer mi imamo na čelu države čoveka koji je fantastičan promoter velike Albanije. I to mora da se prekine, pričamo potpuno otvoreno i važno je da do svakog građanina dođe, jer ovo o čemu pričamo, jer pokret MOBA nema nikakve mogućnosti da dođe ni na državne medije, a na ove Pink i Happy ne idemo, jer smatramo da su to zlikovci koji šire propagandu za uništavanje Srbije, tako da vrlo je važno da korišćenjem ovakvih medija dođemo do svakog građanina koji misli svojom glavom i koji misli na budućnost naše dece, i od da smo mi odlučili da podržimo studente i da im kažemo šta mi mislimo, šta treba dalje da se rade, a na njima je da odluče da li će to da prihvate. Pa ima na sednici vlade, postoji taj snimak, mislim da je to scenario za narod, gde Vučiću uskače u reč Siniša Mali, prekida ga bez javljanja, ulazim u reč sa pričom, a da, ali predsjedniče, ako ovo ovako bude, pa neće biti ni plata, ni penzija, već do, ne znam, 16. marta, tako nešto. 15. marta, da. I on je rekao onda, nemoj tako da mi upada u reč. Vi koji idete na skijenje, nemojte mi upadati. Nešto tog tipa je rekao. Tako da, eto, vidimo već da se nešto tako najavljuje, ono, plate i penzije. Da, pa mi smo Teško mi je to da davno verujem da će do toga najavili, jer doći, ali jednostavno ne, do toga će doći. Tako da penzioneri koji ovo slušaju treba da znaju. Ostane li ta ekipa, neće imati penziju. Mi imamo kompletno kako treba da se uradi i reforma penzionog sistema, jer imaš da 830 miliona evra koje je uzeto iz penzionog fonda nije vraćeno penzionom fondu. Jer on nema pravo da uzima iz penzionog fonda, to je privatni fond penzionera, a ne njegova lična imovina koju on može da uzima kako hoće i taj novac mora penzionerima da se vrati u penzioni fond. To je jedan u nizu dugova koji nisu tu prikazani. To što su, bez obzira kako su on je to odglumili, ali ovaj Siniša Mali koji je pokvaren, ali nije glup, on zna, mislim, financijski nije glup, on zna kakvo je stanje i kakve probleme ima operativne svakog dana, kad ga svi zovu. I zato oni vide sada u prodaji NIS-a i preprodaji NIS-a mogućnost da se oni tu utale i da malo napune budžet. Pa tako je sa EPS-om i onda kad dođe do svega toga, i zato to moramo što pre da sprečimo. Jer kad dođe do tog scenarija, onda nastaje anarhija. I to je onda pogubno za Srbiju, jer onda može da se desi niz stvari, da se ugrži naša suverenost, nezavisnost i da izgubimo dalje teritoriju.
sama činjenica koju sam čuo u Nišu da Albanci imaju 30.000 stanova u Nišu i tu oko Niša je krajnje zabrinjavajuće. Jer kako se to istorijski posmatrano? Srbija je na rasprodanju. Otprilike kako se gleda, da objasnim gledalcima, u međunarodnim odnosima. Srbiju vodi jedan ludak i svi se sa njim sprdaju. Neće s njim da, to je bilo i nekoliko tako prikaza gde on sam stoji. Svi ga izbegavaju. Ali kaže, slušaj, Srbija je na rasprodaji, daj da učarimo kad je rasprodaja, ludak prodaje, narod se ne buni i narod onda pati. I sad studenti su se pobunili, počeli su da ljuljaju snažno, sad to treba svi ostali da se priključe i da se napravi jedan veliki front narodni za promenu političkog i ekonomskog sistema. Ako se to ne dogodi, znači, bit će potpuna katastrofa u Srbiji. Ja se duboko nadam da će naš rad, znanje, iskustvo, rodoljublje i dobra volja pobediti, jer onog trenutka kad se napravi prelazna vlada stručnjaka, tih godinu dana, to će biti takav pakao od rada. Zato sam ja predložio da pored 550 stručnjaka iz svih oblasti i sveta, neko može da živi u Melbourneu i da bude u, recimo, pravnom timu pravosuđa, ili neko može da živi u Vancouveru da bude u timu zdravstva. To je danas potpuno normalno kad živimo u globalnom selu. Ali ako se to ne napravi, tih 550, koji moraju da imaju pomoć, 10.000 ljudi između 30 i 55 godina. 10.000. Jer moramo do mesne zajednice u Nišu da se sve preispita i da se to zlo, znači on je šta je, on je uneo do mesne zajednice, uneo je sistem da je krađa dobra, da se krađa isplati. I ono što danas mi reče drug iz Toronta koji se vratio, neće da živi u kanadskom fašizmu, kaže, si ti video da niko više ne krade kola? Ne kradu se ono ranije, kriminalci kradu kola. Što bi krao kola, uđe u SNS, postane neki budža, batinaš ili nešto i ubija na kolima, ne znam, zaradi 2, 3, 5 hiljada, ovamo tuče 100, 200, 300 hiljada. I to je tačno.